videla. Ni ja. Gdje pogledaj ti, Alene? Ni ja. Šta ćemo sad da radimo? Ne znam ni gdje sam, ne možemo ni da zovemo. Ne znam. Nastavit ćemo dalje. Ne znam. Idemo prema selu. Evo tamo nekih kuća, ajde da vidimo da li ima ljudi. Ajde da provjerimo. Ajde. Ljudi, ovdje u selu nema ni živi duše. Nema nikoga. Nema nikoga. Ne znam da li je pametno da uđemo unutra. Ma nema ništa strašno, šta se bojiš? Ne znam, ovo je loša ideja. Hajde ulazimo. Ja ću poslije. A nemam neki dobar osjećaj. Ajde bre, ulazi, šta se bojiš? Kako je ovo mjesto? Šta je ovdje? A ne brini, to je samo mačka, mrtva mačka. Šta je ovo? Kako je lijepo. Baš jeziva. Ne diraj je. Nemoj da je uzmeš. ništa. Šta će ta lutka ovdje? Ne znam, ne želim da budem ovdje. Vrati je. Neću. Krećemo napolje, ja više ne želim da budem ovdje. Ja, nešto mi je čudno, zašto ovdje nema meštana? Šta si to čulo? Ajde da provjerim, možda ima ljudi. Ajde. Zašto su ovdje sve ljudi? Ja se plašim. Idemo odavde. A dajte ljudi, to je samo vetar, nema se plašiti. Evo ako se plašite, ja ću im da tevne ljuštu. Ostavite tu. Eto vidite, sve je u redu. Alene. Andreja. Jesi li dobro? Nisam, daj mi torbu.